Pančevci su pretekli Taylor Swift. Album je Euforija i posesivno op... Os... E, sad će ovo biti malo, to ću pitati njega ipak. To ću pitati njega, dakle, jedan od učesnika grupe Butch Cassidy, dakle, ovog jutra sa nama u studiju, pa ćemo pitati kako se zove ovaj album, ali onda i da objasnimo kako to su pretekli Taylor Swift. Aj sad, dakle, posesivno... Kompulsivni, jel da? Posebno ospulsivni. Dobro. Da, Hospul, da, mi ga zovemo debi album. Jel ovo moralo? U suštini da. Bio je, ime tog albuma je zapravo došao iz pogrešno nazvanog poremećaja. Poremeće koji mi ne znamo ni da izgovorimo, pa smo izgovorili to, Luki se to dopalo mom kolegi iz benda i odlučio da tako nazovemo naš prvi album. Zato kažem, jako je težak za izgovoriti, posesivno ospulsivni hospul, ali, ali mi ga zovemo prvi album. Dobro, ostavit ću tebi izgovaranje albuma. Svakako, evo, šta je zapravo bio povod da nam dođete jutros? Jeste to što ste pretekli Taylor Swift. Kako ste to pretekli Taylor Swift u Hrvatskoj? Šta se desilo? Pa, desilo se to da imamo najprodavaniju ploču i najprodavaniji album zapravo u Hrvatskoj. Mm-hmm. Zapravo prva dva albuma. Naš drugi album je prvi, a naš prvi album je drugi u Hrvatskoj trenutno, ove nedelje. Tako da, Taylor Swift je treća i onda samim tim neko je shvatio da smo pretekli Taylor Swift ove nedelje, tako da, jako lepa stvar. Ja se izvinjam, sada razmišljam, ja nisam ni rekao zapravo, niti predstavio Zorana Zarubica. jedan od dvojice iz sastava Butch Cassidy. To kada kažete pretekli ste Taylor Swift, šta vam znači? Šta to znači za uopšte to što vi radite? Pa, u suštini, prvo nismo mi rekli, neko je neko drugi. Nama je jako drago što ne, je neko uopšte prepoznao tako nešto. Ali, sa druge strane, jako je lepa stvar vidjeti da ljudi slušaju našu muziku, da ih zanima u bilo kojoj vrsti forme da slušaju tu muziku, zato što ploče su nekako prestale da se slušaju i prestale su da se konzumiraju, ako mogu tako da kažem. To je zanimljivo kod vas, kako je to da ste se, da kažem, sad okrenuli prema tim pločama, posebno... Da, pa mislim, nismo mi to izmislili, da se razumemo, počelo to da se vraća, počelo da se vraća već pre nekoliko godina. Ali je retkost, da. Da, retko je kod nas, da, ako mogu tako da kažem, ali mislim da je naša muzika, pošto je to neka vrsta modernog roka, ali po ugledu na bendove iz 80-ih, 70-ih i tako, mislim da je to nešto što je u kulturi slušanja toga. Tako da i nama je to drago, shvatili smo da je ljudima to zabavno, mi smo isto veliki fanovi vinila, tako da slušamo muziku, imamo gramofone i kupujemo i takođe ploče. Tako da bila je neka lepa stvar i ujedno i nekako lepa stvar, pošto je kolekcionarski, da kažem, primjerak, jer ploče su crvene, providne, prvi album je zeleno, transparentan i tako, tako da je lepa stvar za imati svakako. Da, popularni ste, dakle, kod nas u Srbiji, to posebno govori i Puntaš kad ste imali koncert, međutim, ovo priznanje i ovo mesto u Hrvatskoj govori nešto mnogo više, to je da ste vi možda čak i popularniji van granica naše zemlje. Pa mislim da se nas dvojica i ceo tim trudimo se da održimo da se naša muzika sluša podjednako u svim zemljama bivše Jugoslavije i da je to ono dokaz toga da imamo najprodavane ploče u Hrvatskoj, ali opet imamo najposećeniji koncert naš ikad je baš u Beogradu na stadionu Tašmajdan bio u septembru. Između ostalog, za, da kažem, dve nedelje će se pojaviti ceo snimak na našem YouTube kanalu i zvaničan album uživo sa stadiona Tašmajdan, tako da poziv svim gledalcima da odu na naše kanale, pronađu nas na YouTube-u,
na Spotify ili koji god već ono, muzičku platformu da. Imaju i da ovaj, sačekaju, da prisevaju taj album. Ili eto, ali sada, ovaj, kad već kažeš YouTube, ono što piše kod vas, levoruki pančevački indie elektropop rock boy band Dua. Jel vi to sve namerno radite? Dakle, da, da ovaj, pravimo problem, problem tebi da izgovoriš sve stvari. Ne, zato što zapravo jako je teško kad treba da pričaš ono, u svom bendu, na neki način treba da ga predstaviš i mislim da je najbolji pokazatelj toga da, da radiš stvari kako treba je da prosto drugi ljudi pričaju o tvojoj muzici i da ovaj, pričaju o... Da, i u tom bendu, jer u tom smislu mi se samo zezamo i pišemo koje god stvari nam padnu na pamet u tom nekom smislu. Dobro, primetili smo, primetili smo to. Ali istina je da smo levoruki obojica. A, e pa dobro. I producent Milan Bjelica, veliki pozdrav za njega. Makar to. Malo pre sam načuo nešto da će sada doći neka pauza sa koncertima, je li tako? Tako je, da. Imali smo ovaj, neočekivani koncert u Ljubljani pre nedelju dana. Ovaj, i to je, mislim, to će biti jedan od poslednjih koncerata u ovom nekom narednom periodu do, do letnje sezone. Zato što se nalazimo u studiju, radimo na našem trećem albumu. Sa... To bi trebalo da izađe kada? Nećemo još uvijek ništa da, ne, ovaj, da, da spominjamo, zato pa, pravac... Pa kad sam vlomio jezik ovoliko, stvarno mislim da zaslužujem da dobijem kad će izaći album. Ne, ne, nećemo, ne, nećemo da kažemo ovde, nego gledalci odu na naš YouTube, odu na naš Instagram, Facebook i ovaj, pronađu informaciju tamo. Mislim da je to sasvim okej. Okay. Dobro, ajte, za sada jeste okej. Okay. Svakako, šta je sledeće? Definitivno. Sljedeća stvar je, prvi sljedeći koncert je ovaj Sea Star u Umagu, pa sprema se jeli, ta letnja turneja. Mi smo u studiju, izaće novi, novi uživo album, jeli, live album kako ga nazivaju preko. Ali da, uživo sa stadiona Tašmajdan je novi projekat koji će izaći za dve nedelje i novi album uskoro. Hvala mnogo, Zorane Zarubice. Tako je. Zoran Zarubica bio je naš gost. Da, i obavezno pravac butchcassidy.com ukoliko želite te ploče da uzmete. Tako da, eto, to treba da... Pravac to, dakle, polovina Butch Cassidy-a bio je naš gost ovog jutra, levorka polovina. Vi ostanite uz novu nastavku mentalno razgibavanje.